Ujebo te što je dobar ovaj rad, pravi rep je ha, in my blood. Akcija krenula na 3-4 sad, danas neko stigne, stvarno nema kad. Kažu mlad i da je mnogo zelen, ali kad me čuju kažu ostavi mi pelcer. Ma ni da trepnem, čak ni da se potresem, kad mi priđe buljom ja je jako razvesem. Pritisak je zreo, zapadan je u nesvest. Koga bole, da li je čovek posjetio mesec? Ja sam posjetio mesec, bio je to jul. Više ne znaš ko je normalan, a ko je lud. 90% trud, 10% ti, 100% uspeh ako izboriš se s tim. Imam svoj stil koji gradim veći to što bi išao, duže ako mogu prečit so.